Sign if you're down for the gang. Can't fuck with the gang, we don't fucking pretend. We be busting the clubs, cause you know that we can. Ok, svi vi znate da u realitije ulazi najveći šaljam, da su tamo ljudi bez mozga, a da to sve gledaju ljudi bez života i da se ne zna da li su gori ovi što gledaju ili ovi koje gledaju. Ali to je sada nebitno. Idem ja tako isto YouTube-om, znaš, tražim neku muziku za slušanje i naiđem na ovo, kaže Eno Araš ne zna skoro ni jedno pitanje iz opšte kulture. I pogledam ja jedan deo i kažem, mogo bi ovo da bude dobro za reakciju, možda bude dobar clickbait. Jer realno to jest. Tako da možemo da krenemo da gledamo to. Da li ti znaš recimo koja je udarna vest u Srbiji? Šta je u poslednjih 6 meseci, koja je najudarnija vest u Srbiji? Pa ne znam, uglavnom pogledam nekad kad Karleuša nešto uradi, ko je postao predsednik ili tako nešto što znaju svi. Jel znaš ko je predsednik? Pa Aleksandar Vučić. Znaš ko je premijer? Ne. Ne. Šta, brate? Pa nije ni važno da zna ko je premijer, ono. Mislim, ono, ako je ne interesuje politika, što manje zna o politici, to bolje. Realno, baš za naše, ono, je i bolje da se manje zna. Ne interesuje me to. Da li znaš kad je bio kosovski boj? Ne znam, to sam htio da ti kažem, da je pitaš, ne znaš. Ali ja sam to učila u osnovnoj školi. Pa dobro, ja se ne sjećam kad je bio. Kosovski boj. Šta je tebi u životu bitno da li znaš kad je bio kosovski boj? Realno, ono, da. Glupo je, znaš. Ja ne volim istoriju da učim, nikad je nisam ni učila. Sa kojim zemljama se Srbija graniči? Crna Gora, Makedonija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Bugarska i tako dalje. Dovoljno da toliko znam, brate, ono šta. Šta će tebi geografija u životu, realno? To ti ništa ne znači. Ko je na konju u Knez Mihajlovoj ulici? Da li znaš ko je junak? A jeste, ja ne znam gde je Knez Mihajlova ulica, znam gde je konj i šta je na konju. Ajde, molim te, beži u 3 lepe. Ajde, beži. Ne. Pa ne zanima me šta. Šta se ova krava, brate, sad da smeje? Zna ona... Dobro, smislit će neko pitanje, glupo posao. Ona ne zna ništa. Tvoj nivo inteligencije nije zadovoljavajući uopšte. Ti ne možeš da budeš primer deci. Čekaj, i ova žena što priča o nivou inteligencije zna zapravo šta je inteligencija. Znanje opšte kulture i inteligencija nisu iste stvari. Ali, osoba koja priča o inteligenciji, očigledno to ne zna. I onda bi sada neko trebao njoj da kaže da je njen nivo inteligencije zapravo nizak, ali opet to ne znači to. Miltonove umotvorine. Jer su bile kraljevske porodice u Srbiji. Ne, ništa ne znam. A koliko je bilo ustanaka, to znaš? Ne znam ništa. Ne znam. To što se skidaš ili pričaš šta ti je dečko slao, to zanima možda samo neobrazovane ljude. Znaš ko su bili Obrenovići? Samo neobrazovane ljude, brate. Pa ko gleda uopšte ove reality, ajde, beši. To znaš. Ne znam ni to ko je, to nikad nisam čula za to. Pa ona ne zna ko je premijer naše države, kako bi znala ko je predsjednik Amerike. Ja ti garantujem da ona ne zna ni to. A zna, to sigurno. To je blam živi. Da. Znači, to je blam. Čekaj, blam je živi što ne zna ko je predsjednik, ne znam, Amerike, Srbije. Ono što uopšte ne interesuje politika i to je blam, znači. Znači, danas je blam ako ne znaš ko je predsjednik Amerike, Srbije, ne znam i to. Mislim, brate, ono, vidi se da ovi reality i ova sva sranja zatupljuju ljude, normalno, znaš. I, ono, klasika. Jeste, veruj mi da je sramota. Pa sram me bilo, kako sam ja to došla na televiziju. Pa ne znam. Kaže, sram me bilo. Kako sam ja to došla na televiziju. A baš, brate, ono. A jeste blam, stvarno. Ja ne znam ko je predsjednik Uzbekistana. Ne znam ko je premijer Južnoafričke republike.
to je blam. Ja ne znam kad je izbio treći ustanak u Tunguziji i kada je to sve bilo. To je blam, ja imam jako nizak nivo inteligencije i ono. Ne znam šta da radim, nisam učila, glupa sam. Ne znam da li znaš ko... Nisam učila i glupa sam. Bravo, tako treba. Ko su bili Beatlesi, pretpostavljam da znaš. Znam, ali ne znam imena, naravno, zašto ne slušam tu muziku. Eto. I kao što smo mogli ovdje da primetimo, ovi što su pitali, ne znam ko su, vidim nešto letnji kamp, vjerojatno se tako zove reality, su u ovom klipu ispali daleko gluplji od Ane, koja je 90% ovo sve znači folirala. Mogu da se kladim u to, evo kladim se, u ovaj šref se kladim. Da je ona sve ovo folirala, da ne zna i da... da ona tamo sve jebe u zdrav mozak. E sada, idemo da oddelimo ovaj klip i da vam kažem da uskoro, kada budem krenuo u školu, kada budem imao više vremena, da ću krenuti izbaciti malo normalnije klipove, a do tada ću da izbacim ove reakcije jer mi je to najlakše da snimim. Šta sednem ovdje u smrđu stolicu u ovoj sobi i gledam tako neke budale i... nisu uvijek bile budale, ali ja. Uglavnom gledam tako nešto i snimim klip. Easy je svak. Ništa, ajde vidimo da se pozdrav za sve.